Bok svima, LPS Sinesodje i ovo je specijal za nevjerovatnih. OMG, što super! Pa specijal je LPS Rainbow Colors, ili kako se već kaže. To je izmislila LPS Hena, ali meni se svidio pa sam ga napravila. Au! Uglavnom ja sam odvojila rozu boju, sivu boju, smeđu boju i ljubičastu. Da. Ok. Roza. Evo ga, rozih LPS-a imam jako malo. Neki su ovakvi, na primjer, što imaju malo rozog. A neki imaju samo flekice roze. A moj omiljeni LPS je ovaj. Zato što mi je to prvi stari LPS preko eBaya i maskota mi je i... OMG, šoher je! Šoher je. OMG. Siva. Evo ga, sivih LPS-a imam najviše od svih boja. A moji omiljeni su ova tri, Marko, Mija i Viki. Ova dva su mi dva prva LPS-a. Smeđa. Smeđih LPS-a pa onako. U sredini ima ih troje. Uglavnom, da. Moj omiljeni LPS je ona. Jer je prva ŠH. Jako je slatka. Jako slatka. Ljubičasta. Ok, sad krećemo na moju omiljenu boju. Ljubičastu. Da. A moj omiljeni LPS je ona. Jer je ona drugi LPS. OMG, tako je sladak! Ima ovo koće. Čak sam je bila nacrtala, mogli ste vidjeti u video za Ivan Max. Ona je bila za pod. Jako je slatka. Pa to je za video, nadam se da vam se svidio. Ako je, ostavite like. Bok!